Juče i danas je Kulturni centar Novog Sada središte ne samo kulturnih dešavanja, već i središte prvorazrednih, diplomatskih i političkih događanja. Juče je ceo dan u Kulturnom centru Novog Sada kolega njegove ekscelencije, gospodina Pinningtona, ambasador Sjedinjenih Američkih Država, gospodin Scott, bio gost naše kuće i dodelio prvorazredna priznanja. Dvoje zaposlenih u Kulturnom centru Novog Sada dobili su nagrade najviše karaktera iz Vašingtona i mediji čak i u regionu prenose važna događanja od juče iz Kulturnog centra Novog Sada. Kažu da je geslo Toronta Diversity our strength. Ako grešim, gospodin Pinnington će me ispraviti, a to bi značilo različitost je naša snaga. Pa to mi pokušavamo u Novom Sadu da kažemo manje ili više uspešno već decenijama. Multikulturalnost je to što lepo piše na zastavi, odnosno to što je slogan Toronta. I to je i potka i osnova Evropske prestonice kulture za koju se Novi Sad bori. To je osnova jučerašnjih naših razgovora i mi tako doživljavamo i ovo što će se danas ovde odigrati. Da ne koristimo eufemizme i preslabe reči. Poseta gospodina Pinningtona našoj kući nije samo u okvirima kulturološkog događanja, to je prvorazredni diplomatski i politički događaj. Da ne koristimo eufemizme i preslabe reči. Otvaranje izložbe umetnice kao što je naša večerašnja gošća, a ona nije samo gošća, ona je domaćin, ona se vratila u svoje jato, nije nikad ne odlazila, gospođe Gaćanski, je prvorazredni, ne samo umetnički, već i multikulturalni, i politički, i diplomatski čin. Gospođa Gaćanski, koja je iza mene još nekoliko minuta, činovnici su tu samo da nekoliko protokolarnih reči kažu, a bit će ispred svih nas, je primer nekoga ko je kosmopolita par excellence 21. veka. Čujemo danas da se žale u Kanadi, čujemo danas da se žale u Srbiji, da se žale na dojuče socijalizam, žale se na liberalni kapitalizam. Pogledajte ovu ženu koja je slavu i svoju ličnu, i svog naroda, i svog kontinenta prenela za čas posla iz Srbije u Kanadu, iz Kanade u Srbiju, taj plamen umetnosti pronosi i svi pišu o njoj i ovde i tamo. I kako se ovde pojavila, tako su svi mediji, i levi i desni, i žuti i manje žuti, i ovakvi i onakvi, pisali o tome da je slavna umetnica ponovo došla svojoj kući, iako je naravno i Kanada i Severna Amerika njena kuća. Da ne bude ovo predugo, gospođo umetnice, gospodine ambasadore, nama je čast što ste večeras sa nama. Nema drugog puta, juče je gospodin Scott bio više nego zadovoljan tom mojom ocenom, nema drugog puta do puta saradnje, kooperativnosti i svakakvog prožimanja kada je reč o Srbiji i Kanadi i svim respektabilnim zemljama kako na zapadu, tako i na istoku. Ovo je jedan primer gde pokazujemo kako svet 21. veka mora da funkcioniše i jedino tako može funkcionisati ukoliko želimo mir i život uopšte. Ukoliko želimo bombe, metke, ratove, destrukciju, onda idemo u provaliju i u krvoproliće. Hajde da mi danas u Novom Sadu, uz pomoć slavne umetnice, uz pomoć visokog diplomate, da pokažemo kako se može dejstvovati, a najpre će to naravno biti umetnička dela. Zahvaljujem.